Problem zagađenog vazduha u Srbiji iz godine u godinu postaje sve veći, dok ni vlast ni opozicija u koje pred svake izbore raste broj zelenih ne uspevaju da ponude dugoročnije rešenje. Gost Markira je Marko Vujić, sekretar master programa ekološke politike na Fakultetu političkih nauka. Gospodine Vujiću, dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala što govorite sa nama o važnoj temi. Na sajtu nadležnog ministarstva ne može da se nađe strategija koja se tiče životne sredine, već samo tekst nacionalnog programa. Šta to znači da mi nemamo strategiju za tako važnu oblast ili da prethodne nisu ispunile očekivanja? Vidite, mi kada imamo strategije, to ne znači baš puno. Mi smo imali jednu krovnu strategiju kada govorimo o celokupnoj zaštiti životne sredine. To je strategija održivog razvoja Republike Srbije koja je doneta 2012. datirana negde na 2018. godinu, gde ništa nismo iz tog obimnog dokumenta koji je mnogo toga definisao i negde pravi osnovu za rešenje mnogih problema o kojima ćemo verovatno danas govoriti. Dakle, ništa nismo iz toga ispoštovali. To je bio samo jedan skup lepih želja koji je, da kažem, kreiran na kom su angažovani zaista stručnjaci iz Srbije i inostranstva, ali ništa iz njega nismo realizovali. Dakle, nisu imali realne ciljeve ili nisu bile usklađene nešto treće? S jedne strane, ciljevi jesu bili preoptimistični i s druge strane, nije bilo očigledno dovoljno političke volje i finansijske. Uvek se vraćamo na te finansije i uvek se nekako vrti oko finansija kada govorimo o ulaganju u životnu sredinu, da se taj novac konkretno uloži za rešavanje problema koji su i tekako obimni u ovoj oblasti. Kažete, spisak lepih želja je bio. U toku izrada strategije zaštite životne sredine pod nazivom Zelena agenda za Srbiju. O njoj znamo da strateške ciljeve treba da uskladi sa poglavljem broj 27 i strateškim ciljevima Evropske unije. Šta to praktično znači? To bi trebalo da znači da će Srbija da se pre svega veže za rokove koje je dogovorila i kojima je u pregovorima kreirala sa Evropskom unijom. To poglavlje, famozno 27, je otvoreno krajem 2021. godine, što je dobro. Dugo smo gradili pregovaračku poziciju. Nadam se da je ona dobro kreirana pre svega. Zašto? Zato što je tu jako opasno ući u upravo tu igru lepih želja i na tome se spotiču i nove članice Evropske unije, uslovno rečeno nove poslednje države koje su ušle, Bugarska i Rumunija, koje su se obavezale za neke vrlo bliske rokove da će realizovati pre svega ciljeve u oblasti životne sredine, a u realnoj mogućnosti nisu da to učine. Čak i Slovenija, zanimljivo, ljudi misle, često uzimamo kao primer jedne sjajne države iz regiona kada je reč o ekologiji, nije uspela sve da ispoštuje u odnosu na one godinu pristupa i naredne godine u oblasti zaštite životne sredine. Tako da ta strategija bi trebalo da bude usklađena sa realnim osnovama u odnosu na ono što mi možemo pre svega finansijski da podnesemo s jedne strane i negde da odrazi političku volju koja mi se čini da u ovom trenutku u Srbiji ne postoji dovoljno intenzivno da se ovi problemi zaista reše. Čuli smo i podsjetili gledalce da nadležna ministarstva godinama daju i subvencije za energetski efikasne projekte, ipak problem se ne rešava, zato i mi razgovaramo danas ponovo i sa vama. Da li to onda pokazuje da subvencije nisu pravi instrument koji je dovoljan za rešavanje takvog problema? Subvencije su dobar instrument, ali kao samo jedan od seta instrumenta koji bi trebalo da postoje. Ovde smo videli sad u izlaganju gospodina koji je govorio na tu temu, dakle, da postoji taj problem relacije centralne vlasti i lokalnih samouprava, dakle, gde lokalne samouprave nemaju dokumentaciju adekvatnu da apliciraju uopšte za te fondove, da bi svojim građanima na nivou samih opština i gradova pružili mogućnost da uopšte apliciraju za program energetske efikasnosti. S druge strane, mogli smo čuti da ni građani nisu upoznati kako to zapravo izgleda, gde se aplicira, šta možete dobiti, koliko procenata u odnosu na ukupno ulaganje kada je reč o prozorima, PVC, stolari i svemu onome što čini jedno domaćinstvo energetski efikasnijim. Dakle, dosta tu ima, da kažem, relacija i gluvih telefona i dezinformacija i izostanka informacija i to na kraju produkuje ipak jednim niskim nivom učinkovitosti konkretno samih subvencija za sada. A šta još konkretno može da se uradi na tom polju osim subvencija? Može mnogo toga da se uradi. Evo, čuli smo iz priloga, dakle, neki podsticaj, dajte stari automobil pa će vam se uvažiti nešto za cenu novog. Okej, korektna je mera, ali je mnogo jednostavnije i neophodnije bilo da ograničimo, a to su radile sve države u regionu, i Makedonija i Bosna i Hercegovina, uvoz automobila. Mi smo postali jedno, možete reći, groblje automobila u Evropi. Prosečno vozilo je staro 17-18 godina u Srbiji, i to smo mogli da čujemo. Dakle, kod nas je dalje dozvoljen uvoz vozila koje su proizvedena 2000. godine. Dakle, to su već 23 godine stara vozila, to nigde apsolutno u Evropi ne postoji. U Albaniji, Makedoniji, dakle, neke države za koje uzimamo da su u lošoj situaciji nego mi, uslovno rečeno, su ograničile, recimo, 2010. godina Euro 5 standard je jedini standard koji možete da uvezete.
I to je jedna mera koja ne košta puno, košta samo jedne dobre političke volje, jednog potpisa nadležnog ministarstva. Saobraćaj nije ključni uzročnik, ali jeste jedan od uzročnika zagađenja. Jedan od uzročnika jeste i značajan je u gradovima. Da. Zašto javne politike do sada, naročito u Beogradu, dakle u glavnom gradu, nisu dovela do nekih rešenja za velike saobraćajne gužve? Između ostalog, konkretno videli smo zaostanak metroa. Dakle, definitivno jedan projekat koji negde lebdi poslednjih 20-ta godina, svi ga obećavaju, dobar je marketing uvek u predizbornim kampanjama da se plasira priča metroa. Imali smo i kartu koja je bila datirana na 2020. godinu. Dakle, pre svega metro bi morao da reši dobar deo problema. Još jedan predlog koji smo mi iz Centra za ekološku politiku negde stavili na talon je da se poveća cena dnevne karte, odnosno jednog sata parkinga u centru grada. Dakle, da se izbegne da bilo ko zaista ne mora da ode u centar grada i da obavi neku bitnu stvar, ne ide svojim automobilom u centar grada. Kako to rešavaju velike metropole? Tako što podižete cenu sata za parking do nivoa da uvek imate 15% slobodnih parking mesta u gradu. Ali zabrana, na primer, i zabrana vozilima starijim od 10 godina pristup samom centru grada ili sistem par-nepar? Sistem par-nepar smo imali, ako se ne varam, 70-ih godina. Stariji sugrađani se verovatno sećaju koliko je to dalo rezultata. Što se tiče same zabrane prilaska vozila koji su stariji od 10 godina, ne znam kako bi se tehnički to izvelo, da li bi postao neki koridor gde bi se to proveralo, koje vam je godište auto, pa bi vas vraćali nazad. Nisam siguran koliko smo mi spremni infrastrukturno uopšte i grad Beograd kao takav. Navodim primere koji se primenjuju zemljama u inostranstvu. Jeste, ali njihovi gradovi su prilagođeni, te centralne urbane zone koje su uglavnom pešačke zone su i prilagođene takoj vrsti prosto i tehnologiji koja bi markirala vozila koja jesu starije od 10 godina i tako dalje. Mislim da Beograd trenutno nije spreman za to i da bi neka realnija rešenja, odnosno brža rešenja, bila učinkovitija. Da, i važno je da to razumemo. Docent ste na predmetima vezanim za ekološke politike. Pretpostavljam da vam je jedan od fokusa i odnos građana prema zaštiti životne sredine. Koliko su građanima važne ekološke politike kada se opredeljuju za koju će političku opciju da glasaju i da je podrže? Ako pogledamo iz jednog ugla, sve važnije su. Ako bismo napravili paralelu, recimo, sa 2015. godinom i 2023. zaista neuporedivo veći broj ljudi je zainteresovan za ovu materiju i sve je spremniji da zaokruži onu partiju koja će pružiti neke rešenja u oblasti zaštite životne sredine, jer smo postali sve više svesni problema koje generiše upravo nezdrava životna sredina. Čuli smo podatak 10.000 preminulih, negde se barata podatkom od 15.000 preminulih samo od nekvalitetnog vazduha, od zagađenog vazduha, tako da građani postaju svesniji, sve više zainteresovani da zaokruže upravo takve političke opcije. S druge strane, političke partije prepoznaju upravo jedno novo glasačko tkivo koje mogu da obuhvate i nude određene programe, određena rešenja ili određene populističke metode na osnovu kojih će se pokazati kao ekološki odgovorne partije. Najlepša hvala na razgovoru i vremenu za Markera. Svaki put. Gost Markera bio je Marko Vujić sa Fakulteta političkih nauka u Beogradu.